Pomaže Bog još jednom, Šumadio, to je moj, iako sam rođen u Beogradu i odrastao, nekako osjećam se Šumadincem i tu su mi koreni i dobro nam je ovdje biti, što rekoše apostoli na gori Tavor sa Gospodom, Sinom Božijim koji se preobrazio pred njima i pokazao svoju božansku prirodu koja je neprestano bila tu i nije se on preobrazio, nego se preobrazile oči apostola, da su mogli da ga vide u slavi koja je večna bila. I ta slava je nešto što nas monahe, recimo, ponese u jednom trenutku. Doživimo tu ljubav Božiju i tu ludu ljubav Božiju, kao što kaže Pavle Jodokimov, i krenemo za tim Sinom Božijim, za Tvorcem univerzuma. I budući da mi je bilo strašno teško i dosadno i mučno u Srbiji, u Beogradu u to vreme, mi smo svi tako čeznuli za tom zapadnom kulturom koja je polako, ali na velika vrata već ulazila u Beograd, tamo negde već 70-ih su počeli veliki rock koncerti, počeši tamo sa Jethro Tullom, bile su tu, znači, Deep Purple, Suzy Quattro i mnogi druge velike grupe rock'n'rolla, ali tog jednog smera hard rocka u rock'n'rollu. I ti rock koncerti su za nas bili zaista događaj, mnogo više od rock koncerta, bili su to za nas u stvari jedne električne hipi liturgije u stvari, na kojima smo mi zaista doživljavali neki drill i trill, što bi rekli. Sećam se u onoj dvorani Pionir, dole u Beogradu, sve to bilo sa ogromnim ozvučenjima, sa osvetljenjima, jedna zaista onako, jedan hipi hram, jedan električni rock'n'roll hram je to bio za nas. I kada bi počela svirka, kada bi se upalili svi reflektori i kada bi ogroman broj decibela riknuo iz ogromnih zvučnika i onaj live show sinuo u nas, mi smo doživljavali, ne mogu pisati u stvari šta, to je bilo za nas kao potpuno nešto nestvarno, novo. I potpuno smo obećavali sebe i predavali sebe tome, obećavajući da nikada nećemo raditi od 7 do 3, da nećemo nositi kravatu, da nećemo nositi akten tašnu i da ćemo biti uvek borci protiv sivila svakodnevice, smatrajući tada kao klinci 14, 15, 16, 17 godina, da smo pronašli u stvari našu filozofiju, da smo pronašli istiniti put i zaželjeli smo da postanemo apsolutno istraživači te neke naše nove filozofije, našeg tog novog životnog puta. I kao što tako volim da kažem, s obzirom da je to bila prosto religija za nas, poželjeli smo da budemo i sveštenici te naše nove religije, a biti sveštenik te religije nije ništa drugo do osnovati rock band. Tad se to nije zvao band, to se tada se zvale grupe, znači rock grupu smo smatrali, ako neko ima rock grupu, da je on zaista u vrhu svega, da je on postigao sve u životu i da je to nešto što je špic svega onoga čemu smo mi čeznuli kao klinci u Beogradu u to vreme. I budući da smo tako bili talentovani, zaista, ja još ponajmanje, ja sam bio tako u nekoj maloj grupici od koje su postale velike grupe i tako, EKV, električni orgazam, idoli, tako, bile su to te grupe koje su, neke od njih su izumrle, neke od njih su preživjeli, ali pitanje je kako su preživjeli. Jer u svakoj religiji, pogotovo u našoj religiji hrišćanskoj, koju uzimamo kao paradigmu, jel da, religije, kao primer, postoji, znači, bogosluženje, i otprilike na svakom bogosluženju postoji pričašće. E sada, pošto mi naravno nismo znali, niti smo hteli da znamo za pravoslavlje, to je za nas bilo nešto daleko potisnuto, nešto možda čak i izrugano, nešto ismejano. Naravno da je to bilo od tadašnjeg sistema, jer u to vreme sve je moglo da se kupi u Beogradu. Knjižare su bile jako opremljene, kao možda bolje nego danas, i bilo je knjiga iz svih mogućih religija, filozofija,
duhovnih praksi i svih mogućih sistema, ali je pravoslavlje bilo iz nekog razloga, nama tada potpuno nejasno, niti smo znali da, niti da trebamo uopšte da to tražimo, znači pravoslavlje nije bilo i kao tako nama je rock and roll znači bio ono glavno i išli smo tim putem i bili smo, znači, vernici te naše nove religije koja se zvala rock and roll. I kao što kažem, kao što je u pravoslavlju i znači uopšte u hrišćanskim denominacijama, uglavnom postoji bogosluženje u hramu i zatim na kraju tog bogosluženja, kruna je tog bogosluženja, jel da, pričešće. E sada, u našoj religiji hram je obično bio, znači, neka sportska dvorana ili neki kulturni centar gde se održavao koncert, a bogosluženje je bio sam koncert sa svim mogućim propratnim pojavama koje prate jedan koncert. Uglavnom je to bilo u to vreme besomučno skakanje, tako da sam poneki put mislio da će onolika hala Pionir da se sruši zajedno sa svima nama. I naravno da je u slučaju našeg bogosluženja postojalo i pričešće. Ali kod nas pričešće nije bivalo na kraju, nego na samom početku, pa smo se pričešćivali za vreme našeg bogosluženja, a to nije bilo ništa drugo nego narkotici. Alkohol manje više, to nije bilo toliko in. Alkohol je više bio kod ove omladine što je išla na fudbalske utakmice i na koncerte narodnjaka. Oni su cirkali, što bi se reklo, a mi, jel da, napredna, avangardna omladina, jadna, to vreme u Beogradu, nama je to bilo ispod časti, znači mi smo se drogirali. Jer čovjek u principu je psihofizičko biće, ali uglavnom spirito-fizičko biće, znači uglavnom duhovno-telesno biće na prvom mestu i kao takvo njemu je potrebna nekakva duhovna uteha, znači duševna uteha je potrebna na prvom mestu i ako nema vrhovne one duševne utehe, vrhovne duhovne utehe, a to nije ništa drugo kad se kaže duhovna uteha, znači uteha duha, koga duha? Znači jedinoga duha pravog koji može da uteši, a to je duh tvorca univerzuma, inače, ili kako se to u crkvi zove, sveti duh. Znači kada se nema sveti duh u svojoj duši, a duša je tako napravljena, tako je stvorena, da njoj u stvari kao ključ, ključaonici, odgovara zapravo sveti duh. I samo sveti duh nju na pravi način ispunjava i na pravi način ona živi. Zdrava je, integralna je, zadovoljna je, raduje se životu. Ne plaši se da pogleda dan ujutru kad ustane i ne plaši se da se suoči sa noći kada noć dođe. Kada čovjek nosi Boga u sebi, kada nosi Duha Svetog u sebi. Nažalost, mi nismo nosili Duha Svetog u sebi, odnosno nosili smo ga kao deca, jer svako dete nosi Boga u sebi, dokle god se ne iskvari. Jer dete je dete do onda, dotle, dok ne postane drsko i bestidno. A u ovom današnjem svetu je jedna od osnovnih pozitivnih vrlina, tako da kažem po znacima navoda u ovom svetu, da se što pre postane drzak i bestidan. Jer na taj način se jako dobro napreduje u ovom simulakrumu od sveta, tako da kažem u lažnoj slici ovoga sveta. Znači što pre da si bestidniji i što da si drski, ti ćeš bolje uspeti. I naravno, čim dođe do toga, ta Božija blagodat, taj tvorački duh koji je stvorio ceo univerzum i koji nas nosi, on se povlači. Jer to je nešto što je njemu gad. On se povlači od drskosti i bestidnosti, jer jednostavno, onaj koji je nekada bio drzak i bestidan, pa se osvestio, pa prestao da bude drzak i bestidan, on kasnije kad se nađe na mestu gde je drskost i bestidnost, on osjeća strašan zadah. Kao čovek koji je mnogo psovao u životu, pa došao k sebi pa shvatio da je to užasno strašna stvar, ne zato što će neko da se sablazni, nego zato što se duša sahne od psovke. Jer kao što molitva našu dušu ispunjava, tako je psovka, isto jedna vrsta molitve, ali molitva onom koji je suprotan od tvorca univerzuma, onaj koji je kosmokrator, onaj koji je vladalac ovoga sveta, jer Hristos, on je pantokrator, on vlada celokupnim univerzumom, a kosmokrator ili satan, on vlada ovim svetom. Znači, on je isto duh, ali otpali duh, duh tame.
I psovka je praktično molitva njemu. I kada se obratiš psovkom njemu, ti dobijaš njegovu energiju, koja je smrtonosna, koja nas odlači u depresiju, u nesreću, u nezadovoljstvo i koja nas navodi, kao što je nas navela, kao klince, svako dete je ispunjeno Duhom Svetim. Onog trenutka kad odagna Duha Svetog od sebe bestidnošću, ono postaje ispražnjeno. I u čudu, čudi se šta se to desilo odjednom. Nama se to desilo tamo negde sa 12 godina. Mi smo se iznenadili šta se to desilo s nama da smo izgubili onu radost, onu detinju radost. U ovoj knjizi je manje više glavna ličnost, moj pokojni drug Dušan Gerzić Gera, s kojim sam bio nerazdvojan, koji je bio jedan veliki slikarski talenat, veliki muzički talenat, jedna neverovatno harizmatična ličnost koji je bio poznat u celom Beogradu, svi su ga volili, koji je bio poznat u Njujorku, koji je bio poznat u Torontu, koji je bio poznat u Parizu, njemu je snimen film u Parizu, gde god je bio, on je prosto širio tu harizmu oko sebe, bio je neverovatna ličnost, ja sam ga mnogo voleo, možda sam ga voleo najviše od svih ljudi na svetu. Dan danas ga sanjam, onako mladog, šašavog, sa dugačkom kovrđavom kosom, u nekom starom MG-u, kabrioletu, i vidim ga u tom snu i uvek ga grlim i ljubim. Mnogo sam ga voleo. Bio godinu dana samo mlađi od mene. Naravno, grlio sam ga i ljubio kao mlađeg brata, ne onako kako danas možda neki grle ljube isti pol. I sa njim sam bio mnogo blizak, međutim, vrlo brzo smo postali drski i bestidni, izgubili smo ono detinje u sebi i strašno smo se iznenadili šta se to desilo, da više sada kad se nađemo zajedno, više nema one radosti, one misterije, one tajne, one lepote kad se nađemo nas dvojica zajedno, pa ceo je naš svet, pa maštamo, pa pričamo, pa se cerekamo, pa se kikoćemo, pa se volimo, pa se koškamo, pa prosto jedna neopisiva radost. I odjednom je to polako počelo da kopni, da toga više nema, kad se sretnemo, neraspoloženi smo. A šta smo počeli da radimo? Počeli smo da izlazimo u grad, počeli smo da psujemo, počeli smo da pušimo, počeli smo da padamo u rukoblud, počeli smo da budemo drski prema starijim ljudima. Umeli smo da budemo strašno drski prema baš starijim ljudima. Bio je još jedan naš prijatelj, Saša Trajković, zvali smo ga Saša Puška, pošto on je bio diler droge, ali je često valio puške, to se kaže, puška je bila lažni dop, lažni hašiš, on bi nešto tamo smuljio i to bi, znači Saša Puška, on je bio užasno, on je bio naš u stvari učitelj zla. On je bio strašno zao, dečka, izuzetno pametan. I on je uživao u tome da tamo na Senjaku gde smo živeli, kad smo imali veliki odmor u školi, da idemo po kraju, da ne ilazimo na stare ljude. I da ih... Ovo je neki moj... Inače pravim reportažu, bio sam u to, ću posle da kažem. I kažem, voleo da viđate... da sretnemo negde nekog starog čoveka i da ga strašno izvređa. Pogotovo neku stariju ženu. To kad bi rekao, mislim, to bi stvarno, sam pakao bi bio ovde. Čime smo se mi zanosili i smatrali da, naravno, meni je to bilo uvek odvratno, ali nekako je sve to bilo, znači to je bila ta avangarda, da budemo drski, da budemo bestidni, da nemamo nikakve moralne kočnice i tako. I shvativši da je jedna ogromna praznina u nama, znači, to nikako nismo mogli da popunimo, počeli smo da pijemo, ali alkohol, naravno, to nije mogo da popuni, i vrlo brzo smo došli u kontakt, znači, sa onim narkoticima koji su to vreme bili u Beogradu, a to su bili hašiš i marihuana. Bilo je opijuma, heroina nije bilo, 70-ih, ma, možda ga je bilo, ali ne tako kao što je otprilike krajem 70-ih, početkom 80-ih se, znači, pojavio heroin, kako ja volim da kažem, kao polenov prah sa cvetnih polja iz samoga pakla. Nažalost, i moj prijatelj Dušan je u jednom trenutku naišao na taj polenov prah iz pakla i opaklio se, primio je pakao u sebe, ali sve je to bilo, da kažem, jedan proces tako, vrlo spor, polagan. I mi smo pripadali toj jednoj generaciji
dedinjske omladine, u principu senjačko-dedinjske omladine, vi znate, Dedinje u Beogradu, ko živi tamo, to su tadašnji bili režimski, pre svega državnici, političari, zatim režimski umetnici koji su bili tamo na Dedinju, i ja sam bio malo samo pomeren od toga, ali po duhu interesovanja i svega bio sam potpuno sa tom decom i išao sam u tu školu tamo na Dedinju, tako da taj duh, znači, ja sam osjećao kod tih svih mojih prijatelja da oni prosto nisu imali roditelja, da su oni bili u vrhu tadašnje Jugoslavije komunističke i da su hrlili za svojim karijerama, tada je zaista napredovala država, tako da kažem, bili smo na dobrom rejtingu u svetu, sve jugoslovenski pasoš, što moglo se svuda ići, Jugoslavija se zvala Mala Amerika i tako. Međutim, od tolike karijere ti ljudi nisu mogli da vode račun o svojoj deci. Na taj način da im pruže nežnost, bliskost, da ta deca osete ljubav. I jedino što su mogli da im pruže, to je novac. Tako da su ti svi ti moji prijatelji bili jako bogati, ja ne toliko. I naravno, kada mlad čovek od detinjstva nema zapravo, ne hrani se u stvari ljubavlju tate i mame kod kuće, jer mi se trudimo našoj deci da obezbedimo ne znam šta sve, a jedino ono što im je potrebno na prvom mestu, to je ljubav tate i mame i Božija ljubav. Znači, ljubav tate i mame, da se tata i mama vole, da se slažu, da iako ispadne neka čarka, da se ne svađaju pred decom, a druga ljubav koja je još važnija, ljubav Božija, koja se stiče u crkvi, znači da se dete od malena uči kontaktu sa tvorcem univerzuma, znači da okusi Boga, da nauči kakav je to ukus Boga, kakav je to ukus Duha Svetoga, kakav je to ukus molitve. Mi to ništa nismo imali. Imali smo novca i prazne duše. I svakako da smo vrlo brzo tamo, pre završetka osnovne škole, u tom užasnom vrisku unutarnjem, a budući ovako talentovani klinci, budući da smo imali tako želju za napretkom i za nekim ispunjenjem, za nekim doživljem nečega, mi smo, znači, vrlo brzo naišli na pojam droge i počeli smo, znači, upoznali smo se prvo sa lokalnim dilerima tamo u kraju. Tu je sve bilo to, tu su bili te puške, što smo mi tada zvali, znači, lažna droga, samo smo bacali pare, ali smo onda vrlo brzo shvatili da nam je vreme da krenemo u grad, znači da krenemo u centar grada i tamo u stvari da mi u stvari naiđemo na prave dilere, da upoznamo zaista ljude koji poseduju pravi hašiš. I krenuli smo, znači već sa 14 godina mi smo odlazili u grad i trošili smo naše mladosti, naše male organizme u gradu, sastajući se sa drugom omladinom isto te vrste, nalazeći braću i sestre potpuno iste boli u duši, iste praznine, isto tako dečice koja je tražila neki viši smisao u životu i čiji su isto tako roditelji bili na nekim višim položajima, tako da smo počeli otprilike da se tamo krećemo oko doma omladine, bila diskoteka Cepelin. Tu smo odlazili naravno na matine, jer tada je, mislim, to je danas smešno, naravno, to je bilo 70. godine u Beogradu, danas je smešno kad nekom pomeneš matine u diskoteci, to je, znači, bilo tamo negde od 5 popodne, znači, posle škole, za nas klince, jer za Boga tamo veliki dečaci i devojke su išli od 8-9 uveče, a mi smo klinci isi od 5-6, ali i mi smo hteli da zavirimo diskoteku. Tako da je bio taj matine, gde smo mi polako primali taj pelcer i tekako, i tad je bila, pričalo se kao da se dele u Cepelinu palačinke sa hašišom, što nije bilo istina, naravno, jer je ipak to policija pratila, ali je bio tu taj pelcer, znači sa zapada, već je tu bilo, sećam se šta je tu bilo, sve te grupe koje su tada bile glavne, sve smo to slušali i čeznuli smo za tim zapadom, smatrali smo da smo strašno hendikepirani što smo rođeni u Beogradu, što naši vršnjaci na zapadu mogu sve to da imaju od malena, a mi smo, za Boga, tu tako sprečeni u tom malom komunističkom Beogradu. A nismo bili svesni, ja sam toga postao svestan tek kasnije, dugo godina, kad smo na kraju svi se ocelili u Njujork, neko u Njujork, neko u Los Angeles, neko u Evropu, koliko smo zapravo bili srećeni, u stvari što smo barem u tom periodu još koliko toliko bili zaštićeni od tog smrtonosnog zračenja
koje zrači i dan danas sve jače i jače sa zapada i uopšte ta zapadna kultura koja nikad nije trebala postane naša, pošto mi imamo i tekako našu kulturu koja uopšte nije kontraindikovana sa zapadnom kulturom, koja je jedna predivna kultura i koju smo morali sačuvati, ali po nekom besmislenom kompleksu niže vrednosti mi hrlimo ka svemu tome što za zapada, a potiskujemo ono što je naše, a zaboravljamo da u Turskoj imperiji, koja nije bila ni malo mala imperija, koja je vladala ogromnim delom čovečanstva, da su dva glavna jezika strana bila koji su sultanovi i sinovi morali da nauče, to su bili srpski i grčki jezik. Znači, kao evropski jezici u to vreme i kao jedna razvijena evropska kultura, to su, znači, sultani i sultanova deca morali apsolutno da znaju. Međutim, mi se toga gnušamo danas, smatrujući da je nešto što je iz Italije, nešto je iz Holandije, Nemačke ili Engleske, da je to nešto mnogo, mnogo bolje od onoga što mi posjedujemo. I tako, poništavajući sve ono što je naše, hrlili smo ka tome što je tuđe, budući da to nije bilo naše, da nije pripadalo nama, nije moglo ni da se primi na pravi način ili na bilo koji način. I tako da, eto, počeli smo da osnijemo te rock'n'roll grupe, budući talentovani, budući da smo zaželjeli da postanemo i sveštenici te naše nove religije. I naravno, bili smo dosta uspešni u tome. Bog nam je dao talenta i u jednom trenutku ja sam bio u toj jednoj grupi koja se zvala Via Talas, tu je bio taj moj drug Gera, bio je basista, bio Bojan Pečar, potonji basista i pevač čuvene EKV grupe. Bila je tu pevačica Mira Mijatović, ćerka Cvijetana Mijatovića, prvog predsjednika Jugoslavije posle Josipa Broza Tita. Bio je moj drug Gera Bubnjar i moj drug Miško Plavi, on je bio gitarista. On je poznat po tome što je bio u svim mogućim grupama, ali je najviše bio u Pilotima, a sad ima jedan svoj trio koji se zove Miško Strio, tu je ovaj sin Zafira Hadžimanova, Vasil Hadžimanov, čini mi se jako dobar klavirista i tako. On je sad tako i solo muzičar na harmonici, jako je uspešan u Japanu. Ja sam tu bio kao neki šubi-dubi pevač, tako nešto. Ja tu imao sam sluha da pevam. Ali, kažem, nekim čudnim promislom Božijim, kad je grupa već tako postigla određeni blag i uspeh, jednom smo čak imali taj veliki nastup ispred Idola u SKC-u, Studentskom kulturnom centru, znači mi smo bili predgrupa Idolima, koja je tada već bila velika grupa. Naravno, pankeri su nas totalno ispljuvali, pošto mi je bili tako više u nekom mondenskom fazonu, ali nema veze, nama je to mnogo značilo. Vrlo ubrzo posle toga, živeći nezdravo, tada smo u to vreme već jako puno pušili hašiš neprestano i tada je bila droga, znači opijum je bio smrdeo kad se kuvao, to nismo koristili, znači pušili smo hašiš, marihuanu smo sadili i bilo je tripova, znači LSD tripova koji su bili onako baš, to je nama pružalo tu neko božansko stanje, ali je to žestoko spržavalo mozgove tadašnje omladine, pamtim mnoge mlade ljude koji su posle dva tri tripa, to su bili neki strašni, bili su neke piramidice od ovoga želatina, zvali su se Superman. Čovjek je mogao posle dva takva da potpuno sprži mozak i da ostane potpuno izgubljen. Mlade ljudi su tako išli posle Beogradom dok ih ne pokusi neki automobil ili tako nešto. I strašnih scena je bilo. Ja sam nekoliko puta uzeo taj trip i to je stvarno bilo nešto najstrašnije. Bio sam u srcu pakla, ali o to ću možda pomenem malo kasnije. I, znači, od svog tog nezdravog života, a možda ne i zbog toga, možda po nekom Božijem promislu, ja se u jednom trenutku razbolim i dobijem vezivanje creva, takozvani adhezivni ileus. Pošto sam pre toga davno imao neku operaciju i tu mi se bio veliki rez i to hoće da se crevo tu, prosto oko toga dođe do prilasice i uveže se crevo i tu se može umreti u roku 12 časova koliko ne dođe do operacije. I sreća u nesreći u stvari bila da sam ja bio izbačen iz tog nekog mog koloseka rock'n'rolla. To je bilo tamo negde kad sam imao 22, 3 godine, 82, 3, kad je bio u punom naponu taj New Wave u Beogradu. Isto ono bilo jako puno avangardnih dobrih grupa, što se danas uopšte ne može porediti. Bez obzira koliko je to bila dekadencija, ipak je bilo jako puno, stvarno umetničkih grupa i bilo je umetničke muzike. Danas ne pratim mnogo, ali koliko vidim, neka onako žestoka praznina. Neću da kažem, u moje vreme je bilo bolje, neću to da kažem, ali stvarno je bilo nevjerojatnih grupa koje su postale kultne grupe, teško su postradale, koje se danas slušaju. Danas nešto ne vidim tih kultnih grupa, jedna strašna ispražnjenost, nema više te neke istinite avangarde, tog nekog proboja
sve je na ekstazama i na tim nekim rejvovima i to, na tome se sve završava. Nagutaju se eksera i onako izluđeni, izbeljeni, odlaze kući bez ikakvog kreativnog naboja. I kažem, desilo mi se to, 3 meseca sam bio van celog tog, van cele te priče, jedva sam preživeo i kada sam se vratio, grupa je već stekla neki drugi koncept i rekli su mi, znaš šta, kaže, nekako ne odgovaraš nam više baš u konceptu. Meni je bilo krivo u tom trenutku, ali dobro, nema veze, rekao sam, ajde. Ali hoću da kažem u stvari kako je to, tek posle sam video da je to bio Boži promisao, da sam u stvari preživeo. Jer su uglavnom većina njih su poginuli. Znači većina njih su teško postradali, jer je to bio put, znači apsolutno put narkotika. Znači rock and roll je bilo jednako narkotici. Ja ovde u predgovoru novom izdanju, pošto ovo novo prošireno izdanje, znači možda neko je čitao tu knjigu 2006. prvi put izašla, novo izdanje izašlo nedavno, u predgovoru novom izdanju ja kažem, pošto i dan danas imam poznanike, prijatelje, mnogi od njih su se od mene naravno odrekli, ali duboko znam da to nije tako i kad se vidim s njima, mi smo dobro, ali tako čujem. Ja u tom predgovoru kažem, prosto kao odgovor njima koji dalje su u tome, ne znam, jedan od njih izjavljuje kako i dalje živimo od rock'n'rolla i tako, već ima preko 50 godina i to. Ja kažem, ako je rock'n'roll stvarno bio dobar, i ako nas je tako ispunjavao, ako je to stvarno tako dobro, da mi to i danas ponovo, posle toliko godina prošli, kad su svi smo već fosili, i Rolling Stones su fosili, i ti rockeri iz tih, to su fosili ljudi, mislim, rock'n'roll prosto ni ne postoji kao takav, da ga mi dalje, zar nam on nije bio dovoljan? Zar nam to nije bilo ispunjenje? Nije bilo dovoljno. Jer je rock'n'roll bio samo jedna maska u stvari za tu jednu strašnu prazninu koja nas ispunjavala i naravno da smo morali da se ispunjavamo narkoticima. I tako ta priča, već sam mi pričao 100 puta, mnogi su to čuli možda i preko interneta, ja sam već dosadan. Jednostavno, znači taj put u Beogradu nam je bio postao dosadan, ali ne može da ispuni. Znači nema te punoće u tome, u stvari, to je jedna prazna priča, jedna prazna religija koja ispunjava sve samo drogom i narkoticima, jednim promiskuitnim seksom, znači, to je bilo od malena. Znači, to je taj jedan, da kažemo, rock'n'roll život, koji i dan danas, naravno, više ne postoji kao rock'n'roll, ali postoji kao mnogo toga novog što se izrodilo iz rock'n'rolla i što je danas prosto postalo filozofija životna. I sećam se jednom, nedavno, ja sad živim u Crnoj Gori, dole u manastiru Ostrog, imao sam jedno predavanje na poziv pravoslavne omladine, još uvek je ta tribina trajala na Pravnom fakultetu u Podgorici, i ja nisam već više teo, i meni je već više ta tema, volim da pričam i o drugim stvarima lepšim, ali oni su hteli, ajde oče, kaže, da bude tema Bog je rock'n'roll. Ja sam stvarno, budući znam kakva je današnja situacija u Podgorici, u Crnoj Gori, da je vrlo nezgodno pričati o srpstvu, o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, tamo je jedna vrlo nezgodna sada vlast i tako dalje, tako da sam isključivo pričao o pošastima savremenog sveta, o narkomaniji, o alkoholizmu, o promiskuitnom seksu, o seksualnim degeneracijama, o svemu onome što uništava mladog čoveka, što uništava porodicu, znači ništa nisam govorio o tim stvarima, ali to je bila takva povika posle toga. Na 3 dana je bilo u dnevniku nacionalnom šta to srpski popovi nama sole pamet, šta oni misle da je naša omladina demonizovana, drž ne daj, neki sajtovi, sve to bilo strašno. I na kraju, posle toga, posle mene bila samo još jedna gospođa i posle toga je prekinuta bila ta tribina. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem u stvari da je u stvari to danas postalo rock'n'roll, ta vrsta života, ta opuštenost, sve je dozvoljeno, to je praktično postalo u stvari filozofija današnjice. Zašto? I zbog toga ja sam njima prst u oko stavio. Dirno sam im u rock'n'roll, u rock koncerte, u drogu, u seks, u sve to što je zdravom čoveku bolesno. Zbog čega? Zato što, znači, greše moji prijatelji koji su dan danas živi, neću pominjem imena, nema potrebe, koji dan danas žive od rock'n'rolla, diče se time i misle da na taj način su nekakva avangarda, da na taj način misle da oni spasavaju omladinu od nekih drugih sivih i dosadnih stvari u ovome svetu, od neke ispraznosti, misle da je to nekakva umetnost, misle da je to nekakvo, da je to nekakav proboj u nešto avangardno, u nešto iznad ovoga sveta, a u stvari nisu svesni.
da su stvari strašno izmanipulisani vladavinom ovoga sveta. Jer zašto? Zašto je crnogorska vlast tako odreagovala na moju priču o rock'n'rollu i rock koncertu? Neko bi mislio da to je potpuno efemerna priča. Nema veze, neki pivši narkoman i hipik sad je postao nekakav kaluđer lažni, sad nešto priča. Međutim, nije se to njima dopalo, jer zašto? Jednoj vlasti, jednoj državi je i najpotrebnija i najvrednija omladina, ali je isto tako i najopasnija. Jer omladina je ta, mlad čovek je taj koji je još uvek svestan, koji je još uvek čist, koji nije zombiran, kao ljudi već koji su u srednjim godinama, već u starijim godinama, koji nije zavistan, koji nije izmanipulisan još uvek državom i državnim institucijama, koji je još uvek slobodan, mlad čovjek ima slobodu u sebi, on može da primeti šta se dešava u svetu, kako se rukovodi jedna država, šta se dešava sa narodom, sa kulturom, kakvi su tokovi. Znači, mlad čovjek mora da bude sprečen, da bude budan, da bude svestan, da bude zdrav. Jer ako je takav, on će videti gomilu anomalija u vladajućim strukturama. I kao takav je opasan. Zato je odavno još smišljen rock'n'roll i Jan Djuri koji je pevao Sex and Drugs and Rock'n'roll. Odavno je smišljena ta perfidna formula kao sve je to bilo cool i in, jel da? U to vreme sa Elvisom Prislijem i svim tim već uveliko ljudima koji su, za koje mnogi mladi više i ne znaju, jer je to bila idealan način da se u stvari omladina potpuno uspava, da se omladina potpuno opije, tako da ono što su komunisti pričali da je religija opijum za narod, to je potpuno suprotno. Religija je u stvari, tako da se izrazim ružno, raso za mrtav pijan narod koji ne zna uopšte gde, šta je. Religija je ta, vera je ta u stvari koja probuđuje narod. Znači, budi ga iz pijanstva, iz zatupljenosti, jer Duh Sveti je taj, kada primimo živoga Boga u sebi, koji nama raščisti um i mi možemo da primetimo zapravo šta se dešava, koja situacija meni odgovara, koji mi čovek odgovara, koja mi situacija ne odgovara. Sve je tu. I naravno da primećuje šta se dešava. Zato je izuzetno dobro smišljen rock'n'roll kao takav, da omladinu potpuno anestezira i da omladina bude zadovoljna, da se istreskala na koncertu, da se izludela, da misli da je nešto mnogo avangardno postigla, da se dobro izdrogirala, da je to posle toga provela noć u bludničenju i da se ujutru probudila totalno razbijena od svega i da uopšte ne razmišlja šta se dešava. Znači, to je jedno ispiranje mozga čovečanstvu. I to je vrlo ozbiljna i perfidna jedna politika koja je vrlo aktuelna i svakako da ova moja priča niti će spasti svet, niti će nešto mnogo da promeni situaciju, ali budući sam postavljen ovde da me ljudi pozivaju, da je sve to nekako slučajno ispalo, nikada mi to nije bilo prvenstveno da se bavim ovime. Ja sam najviše voleo, kada sam napustio svet, da živim u manastiru, se molim Bogu, da vodim ljubav sa tom vrhovnom ljubavlju, da doživljavam Duha Svetoga, slikam ikone, ali nekako je sve krenulo ovim putem, ja govorim to. Govorim, iako sam mnogo toga izgubio, ali negdje imam i radost, ako jedna duša negde u Tokiju ili Podgorici ili u Beogradu ili u Aranđelucu možda ukapira da postoji nešto i mnogo bolje od tih praznih uteha. Znate, to ne znači da sad mlad čovjek treba da se obuče u pepeu i u kostret i da svi idu u manastire i da ne izbiju iz crkava. To ne znači to, ali to znači da taj savremeni put kojim živi današnja omladina ne sme da postane ideologija. Može u najboljem smislu, u najboljem slučaju da postane zabava vrlo prolazna i vrlo odmerena. Mada je to vrlo klizavo, znači od zabave vrlo lako može se pređi u ideologiju, jer mlad čovjek je tako spreman da mu zabava bude nešto zaista onako najviše. I šta se dešava? Zapravo, pitanje je u stvari koliko danas mlad čovjek, koliko čovjek uopšte, ne samo mlad čovjek, koliko njemu stalo do života? Koliko u stvari jedan mlad čovjek danas razmišlja da on treba da doživi 30. i 40. i 50. i 60. i 70. i 100. ako treba? I da ne bude jedna ruina od čoveka, da ne bude olupina od čoveka. Jer pogledajte ljude, ja ovde kažem u toj knjizi, znači neka svi moji prijatelji budu u tom predgovoru koji su bili rock'n'roll i koji brane danas rock'n'roll, neka budu iskreni i neka kažu zapravo kakav je bilans njihovog života ako su preživeli.
Ako nisu, oni ne mogu iz grobova da nam kažu kako se osjećaju i gde su sada njihove duše. Ali oni koji su preživjeli, oni mogu da nam kažu kakav je bilans njihovog života, kakva su zdravlja njihovih tela, kakva su zdravlja njihovih duša, kakvi su njihovi brakovi ako ih imaju i kakva su njihova deca ako ih imaju. To su uglavnom ruine. Znači, uglavnom mladim ljudima je servirano to da sad u ovom trenutku, kao što kaže Cani Sparte Brekirsa, hoću sve i hoću sada. Znači, to je jedna strašna izreka, jedna smrtonosna izreka, ali ne znam, ajde, valjda to on više ne peva više, pošto kažu da je on sada se obratio u veru i da je hrišćan i tako dalje. Mada se i dalje bavi rock and rollom, ja ne znam da li to može tako, ali ne znam, možda može. Znači, nije ovaj hoću sada i hoću sve. Ne može to. Sagoriš. Imam priliku. Svi ti moji prijatelji su bili nevjerojatno talentovani. I hteli su odmah i sve. I niko od njih nije doživao 40. godinu. Mnogi su je mnogo ranije. Sagoreli su. A kad vidiš nekoga koji je polako sazrevao, normalno, kao što jedna biljka sazreva, on je tek sad, znate, kaže se u stvari da je puna zrelost jednog čoveka sa otprilike 50 godina. Kad se velika dela daju za čovečanstvo. Ne, nešto smo prangijali nekom koncertu, pa tamo neki klinci nas posle slave još 20-30 godina, ne znam, Milan Mladenović je dobio trg u, ne znam, Zagrebu, ulicu u Podgorici, svaka čast, ja sam ga mnogo volao, on je bio moj prijatelj. Ali šta je to u odnosu na veličanstvena dela koje veliki ljudi daju ovom čovečanstvu? Znači, ljudi koji su sazreli, koji su nisu hrlili u mladosti u ludilu, nego su polako sazrevali. Vodili su računa o svojom psihofizičkom biću. Znači, to hoću da kažem, znači, danas se omladine to imputira odmah i sve. Međutim, s takvom omladinom, šta vredi njima reći? Šta njima vredi reći da bi bilo lepo da on poživi do 40. i do 50. Pa ko zna šta sve može lepo da da od sebe, što će stvarno ostati duboko za istoriju. Jer ne može čovek u 30-40 godina da, retki su, to su geniji. Ali uglavnom ljudi u umetnosti, u književnosti, u nauci daju tek tamo posle 40. godine, znači kada polako, duboko sazriju. Znate, najveći svetitelji su u stvari bili kada prođu taj prvi period mladosti iskušenja, kada prime Boga u sebe, kada prime taj duh zapravo i ovoga sveta, ili duh Božije, taj duh isto je duh umetnosti, duh nauke. Znači, moramo da sazrimo. Znači, takim mladim ljudima je ovo besmislena priča. Čudi me da mnogo, mnogo, mnogo vas nije otišlo, da baš me čudi. Zato što ovo je jedna dosadna priča u principu za ljude ovoga sveta kojima je ovaj svet zanimljiv. Ali eto, hvala Bogu, nije. Hvala vam zbog toga. I, znači, ali mlad čovek koji ipak ima, znači, svesti u sebi, koji zna da je život jedna veličanstvena stvar, da je, evo, moja majka ima 82 godine, ona je jedna predivna, presretna osoba. Znači, zamislite vi, svi ti ljudi što misle da je starost dosadna, da je to bez veze, u svakom trenutku životnog doba Bog daje neko novo osjećanje. Ja se nikada ne bih vratio u mladost. Imam 53 godine. Ima neka žal za mladost Bora Stanković, ne znam šta ovo, pa da mi je sad, da imam neki tako star kelje, razumeš, koji su tako preživjeli svoju mladost u strastima, koji nisu se smirili, pa kad vidim mladu ženu ne može da izdrži, hoće da pukne. Kaže da mi je da sam mlađi. Nikad se ne bih vratio u mladost. Mladost je zelena, kao zeleno grožđe od koga trnu zubi. Svaki dan je sve lepši i lepši u životu, svaki moment, ta zrelost, ti uvidi u životne tajne, su predivni. Život je jedna predivna tajna. Čovjek da živi 300 godina ne bi bilo dovoljno da se ne uživa života. Ali ako se taj život živi kako treba. Znači, ako damo vremena da sazrimo, da se ne spržimo, da primimo Boga u sebi, koji je sve to organizovao, koji će nam sve dati. Ne treba niko da se žali što nije postigao ovo ili ono. Svaki čovek ima neke predivne, znači, darove za nešto. Samo ako se to na pravi način sprovede. Makar bio i kuvar, makar bio i čista čulica, ne samo poznati pijanista ili, ne znam, poznati teniser. Svako dobije i bit će srećan u tome, jer ga je Bog odredio za to. Ali ako se ide pravim putem. I onda kažem, zaista, toj omladini koja ima svest, toj omladini se ja obraćam,
Ovu drugu omladinu mogu da žalim, jer znam da će vrlo brzo završiti kao taj moj prijatelj i kao mnogi moji prijatelji, a ovu drugu omladinu, zaista, eto, njima se obraćam i kažem im da je život mnogo, mnogo ozbiljnija i divnija stvar i lepša stvar od onoga što nama tako pružaju ove neke površne utehe ovoga sveta. I tako gledam, kad se krećem Beogradom, šetam se, pa tako gledam tu omladinu, a i ovde isto tako, pa vidim koliko je zaista taj spoljni izgled propao strašno, koliko danas ima tog strašno nepristojnog izgleda među omladinom. Moram da kažem da smo mi tome krivi. Znači, pre nas nije bilo iscepanih farmerki. Mi smo prvi počeli da nosimo iscepane farmerke. Znači, za vreme našeg vremena, tamo negde 60. i 70. kad bi se farmerke iscepale, mi bismo ih krpili, doduše džinsom, ali bismo krpili farmerke, jer nekako je bilo glupo da još pocepani farmerkama. E, mi smo onda, sećam se te prve rock'n'roll grupe, mi smo, kad bi se pocepali, krpili smo i dalje, ali smo krpili raznobojnim krpicama. Tako, znači, iscepana farmerka, ali iskrpljena nekim cvetićima crvenim. Dok je to pošle, već ubrzo postalo, znači, da ostane pod cepotina. Danas kad gledam, to je preraslo svaku meru. Ali o čemu se radi? Znači, to kad se kaže novi svetski poredak, ta neka priča, teorija zavere, to uopšte nije tačno. Znači, nije novi svetski poredak. Znači, novi svetski poredak je odavno. Novi svetski poredak je došao za razliku starog svetskog poredka kada je Sin Boži došao na planetu. To je novi svetski poredak. Stari svetski poredak je paganski svet do Isusa Hrista. Završno sa Platonom i sa platonizmom, sa neoplatonistima. Dolazi Hristos i dolazi novo doba, New Age. Ovi što pričaju New Age, nije tačno, kakav New Age? To je Last Age, poslednja doba. Novo doba je sa Isusom Hristom. Tako i ovo. Nije ovo novi svetski poredak, ovo je poslednji svetski poredak koji oni uvode. Znači, šta hoće poslednji svetski poredak? Poslednji svetski poredak hoće da potpuno ispere mozak čovečanstvu, jer čovek je uvek bio zapravo jedno, čovečanstvo je bilo u stvari na robovlasničkom sistemu. Manjina vlada robljem. E sad, to je nekad bilo sa sinđirima, sa lancima, sa bičevima. Danas su shvatili to mnogo bolje. Preko interneta, preko televizije, preko svih mogućih, ne znam nije više, ekrana, se ispira mozak. Uvodi se pojam homoseksualizma, seksualni perverzija, to je nešto normalno, i atakuje se na porodicu. Znači, što pre raspasti porodicu, odnosno atakovati na devojku, na devojčicu. Ne toliko na muškarca, koliko na devojčicu. Jer devojčica je ta koja će biti majka jednoga dana. Znači, devojka, žena je ta u stvari koja je odgovorna za čovečanstvo. Jer ona vaspitava. Naravno, muškarac rame uz rame, ali malo više žena, jer ona je više sa njim muškarac, prosto po prirodi stvari on mora da ide da lovi, da ratuje, da ne znam, zarađuje. Žena je ta. Znači, šta treba uraditi? Treba potpuno amoralisati ženu. Pustiti je da ide potpuno kao jedna iscepana životinja po gradu, ne bi li što pre izgubila nevinost i ne bi li sa što više muškaraca legla, da bi potpuno izgubila tu lepotu i tu tajnu polne ljubavi, koja je najlepša i najblagoslovenija i najdragocenija u crkvenom braku. Takva jedna mlada devojka koja sebe tako urniše, ona ne može biti supruga. O majici, da ne pričamo. Znači, tu je već otprilike uništeno čovečanstvo, taj jedan mlad čovek koji se rodio takve majke, on je potpuno izgubljen i njemu, on jedino ono što mu se kaže na internetu, jedino što mu se kaže ono u tim javnim medijima koji su potpuno korozivni, on će u stvari biti dobar član ovoga društva. Pa prema to, i onda se pitam, znate, recimo u Nemačkoj danas ima jako puno Turaka, kažu oko 300.000, ali ništa im ne mogu. Sve druge narodnosti, ovako ih razbiju Nemci, ovako ih razbije poslednji svetski poredak, ta svetska zajednica. A zašto ne mogu Turki? Zato što ne mogu da dopru do njihovih žena. Oni čuvaju svoje žene. I muškarci su membrana, preko muškaraca oni komuniciraju sa Nemačkom, a žene su zaštićene u njihovim, i sad neko će reći jadne žene. Što su jadne žene? One imaju sve od svojih muškaraca. One su zdrave, do njih ne dolazi ova korozija. Ne puše, ne piju, ne kockaju se, ne idu razgolićene, nisu izdrogirane, nisu izbušene pirsinzima, nisu istetovirane. I ona je majka. I ona diže jednog mladog Turčina, kakav je Turčine, nema veze, ali on je zdrav, on je u svom, i oni polako ovladavaju. Zato što čuvaju svoje žene, čuvaju svoje devojke, mi ih uopšte ne čuvamo.
I šta se dešava? Sve propada. Sve propada. Koliko traju brakovi? Crkveni brakovi koliko traju? U jednoj eparhiji, samo manjoj, prošle godine sam čuo neku informaciju, je bilo oko 40 crkvenih razvoda. A da ne pričam o ovim sekularnim, to znači, jer kada se čovek spoji pre vremena, znači to takozvano zabavljanje, to je odmah seks, najnormalnija stvar, ko se još drži za ruke i priča, šeta se po mesečini, to je smešno. Znači, odmah seks. I kad ti to tako brzo uradiš sa jednim, drugim, trećim, četvrti ti već nije dovoljan, odmah gledaš kakav li onaj, a ovaj kaže kakav li ova. Znači, to je ono, i onda tako krene. I onda ta neka duga zabavljanja, besmislena, posle toga kad se sklopi brak, tek onda se osveste i vide da su se potpuno zasitili jedno drugog. Da toga nema ništa. Da su bili samo, ne čak ne ljubavnici, nego da su bili samo kao neki seksualni aparati, da su samo bile neke orgije jedno vreme, da su se totalno iživjeli jedno drugo, a da uopšte nisu postali prijatelji umeđu vremenu. A kad se kaže ljubavnik, ne misle da su ne, nego da su da je bilo ljubavi među njima. I to je u stvari onda kraj svega, razvod, i naravno da onda dolaze na red homoseksualci, dolaze lezbijke, uopšte sve to neko oslobođenje, i danas taj homoseksualni lobi kaže, to nije tačno da oni kažu da se oni tako rađaju i ne znam šta. To je priča u stvari da su oni u stvari elita danas na svetu. Su homoseksualci i lezbijke da su elita. Naravno homoseksualci, pošto oni imaju taj, od Boga im je tako data ta genitalija, da mogu zaista potpuno da učestvuju u tome, to sa lezbijkama prosto mi je nevjerojatno, ja ne znam šta oni tu nalaze. Ovi mučenici možda još i doživljavaju neko ludilo, ali hoću da kažem da oni sad smatraju da su oni iznad čovečanstva, da njima nije dato, da oni ne treba se bakću sa podizanjem dece, da njima je dato samo uživanje i da oni vladaju planetom, vladaju čovečanstvom, jer na taj način, sa tim promiskuitnim seksom, mi smo u stvari u direktnom kontaktu sa demonskim silama. Znači, kad smo u crkvi, kad smo u crkvenom braku, mi, ili kad smo u jednom monaškom postrigu, kad smo, znači, u onom okviru koji crkva daje, mi smo Bogom blagosloveni. I mi smo u molitvi, mi smo u Duhu Svetome. A kada činimo sve ono što ovaj svet pruža, na prvom mestu bezbračni seks, to je odmah u stvari jedna vrsta obreda gde se priziva u stvari Satana. I on praktično nije kriv, mi smo ga prizvali. I na taj način on, znači, preuzima stvar i dovodi do toga da mi u stvari na takav jedan način u stvari dolazimo sa tim jednim takozvanim partnerom, što bi se reklo, dolazimo do toga da vrlo ubrzo, posle tog jednog iživljenog seksa i kratkog tog nekog života zajedno, počinjemo da se mrzimo. Znači, to je poznato da posle takvog vrlo često dolazi do, momak i devojka postaju smrtni neprijatelji, ne mogu da se vide očima. Zašto? Zato što među njima nije bio Bog. Bog je ljubav. Nego među njima je bio Satana, jer su ga prizvali. A Satana kaže, moja ljubav je mržnja u stvari. Znači, ja vas volim mržnjom, dok vas Bog voli ljubavlju. Tako da, to je otprilike taj neki put kojim se danas ide, kojim svet ide. Hvala Bogu, mi imamo tu našu kulturu, imamo je, mada se vrlo se samo poričemo, znači ne priznajemo tu našu kulturu, smatramo da sve ono što se zapada da je bolje, taj neki anglosaksonski utilitarizam, znači to svrsishodnost, odnosno samo ono što mi odgovara, to je dobro, to je filozofija. I u principu to je malo, da kažem tako, ta tema ove knjige, malo sam se proširio, koga to zanima može da vidi tu i izlazi svega toga, ovde to nisam mnogo stavio neki akcenat na to, izlazi svakako biti u ovome svetu, živeti u ovome svetu, ali ne biti u potpunosti od ovoga sveta, malo se uzdržavati od ovoga sveta, postiti od ovoga sveta. Ovaj svet je Božija tvorevina, je dobra, ali pali svet je kao jedna bludnica koja rasprostire svoje zamke. I mi smo u stvari suočeni sa jednom kompletnom prostitucijom. Znači, mi se generalno prostituišemo na sve moguće načine u odnosu na ljubav Božiju. A kada smo onako koliko nam dozvoljavaju naši životi, dobro, mimo nas smo predali sebe Bogu i jesmo mnogo osetili Božju ljubav. Osetili smo besmrtnost,
Znači, doživjeli smo lice u lice sa živim Bogom. Ali i ljudi sveta imaju svoju meru. Znači, jednim umerenim, hrišćanskim, iskrenim putem, liturgijskim životom, pričešćivanjem, kontaktom sa svojim sveštenikom, mi u stvari sebi obezbeđujemo jedan integritet i jednu zaštitu u ovom svetu koji je mnogo opasan i sve je opasniji i opasniji i na taj način mi u stvari sebe štitimo i jednog dana od nas nešto može biti da pomognemo zaista čovečanstvu, našim bližnjima, sebi i da zapravo put jednog hrišćana nije ništa drugo nego da svi smo mi negde manje više bolesni, nezadovoljni, nesretni, manje ili više kažem, puni dilema, puno strahova, puno nekih sumnji u životu. Na taj način, znači mi prvo sebe izlečimo, znači povratimo onaj ljudski integritet, ono ljudsko dostojanstvo, ono zdravlje i zatim sa te pozicije mi smo u mogućnosti zapravo da pomognemo i drugima. Prvo našim najbližima, znači možemo da imamo zdravo potomstvo i strpećemo sva iskušenja u braku i strpećemo sva iskušenja ukoliko smo u crkvi. I zatim ćemo zaista moći da pomognemo i drugim ljudima, što je naš nekako imperativ, jer mi hrišćani zapravo, naš podvig je podvig ljubavi. I zaista, ukoliko želimo da opstanemo kao nacija i kao jedinke, kao ličnosti, u stvari ne kao jedinke, jer jedinka je individua, individere, to na latinskom znači one koji neće se deli. Ljudi su na zapadu danas individu, nisu ličnosti. Oni se plaše ako se sebe daju nekome da će izgubiti nešto, što je potpuno pogrešno. Pravi hrišćanin, pravoslavni, on kad u ljubavi sebe da drugome, on dobija mnogo više i tako postaje ličnost. Znači, to je ono što mi dobijamo u crkvi, što dobijamo u Bogu, na taj način ostvarujemo taj svoj integritet i možemo da pomognemo drugim ljudima, što je na prvom mestu. I taj podvig ljubavi je nešto što bez toga sve nestaje. Mislim, mi živimo ovde, Srbi smo, jel da, i kad bi nas napali Kinezi, mi bi svi bili jedne uz drugi, borili bi se, da. Ali kad je mir tako, da porazmislimo koliko smo između sebe zavidni, koliko govaramo jedni druge, koliko volimo da drugome crkne krava, koliko likujemo kad nekom nešto ne ide, koliko smo zavidni, čak i u crkvi, pa kad dođemo tamo pa vidimo, ovo radi, onaj, ono radi. Znači, nemamo ljubavi. Evo, sad sam vratio sam se iz Švedske, tamo zvali su me naši Srbi iz jedne crkvene zajednice u gradu Helsingborg, to je jedan grad od 100.000 ljudi blizu Malmea, tamo sam im govorio i mnogo toga imamo da se naučimo od Zapada. Mi sa Zapada uzivamo samo loše stvari. Ali vidimo koliko ti ljudi vode računa o zajednici. Koliko strašno vode računa o zajednici. Mi ovde gazimo jedni preko drugih. Naravno, ne svi. I tako, već smo otprilike i prošli neki maksimum i limit ovog našeg razgovora. Da li sam nešto uspeo da vam kažem, ne znam. Ali, eto, kažem, jedini je zaista spas u tom našem duhovnom putu. Može se ići duhovno, može se ići svetovno i šta više, na taj način će svi potencijali koji smo dobili od Boga, svako je dobio neki potencijal, će maksimalno procvetati i čovjek će cvetati i bit će kao sveži cvet i u 50, i 60, i 80, jer svako doba donosi nešto, naravno ako nam Bog da zdravlja, a i ako umremo, kakve veze ima, jer čovjek koji je okusio Boga, on vrlo dobro zna da smrti nema, da nas večnost čeka, da je to nešto predivno i da je ovo samo kratko i da je ovo jedan predivni poligon u stvari na kome se mi spremamo za to jednu predivnu budućnost koja nas čeka samo ako ne spržimo svoje biće, to duhovno oko koje će jednog dana ugledati tu svetlost u Carstvu nebeskom. Daj Bože da se nađemo tamo svi zajedno. Hvala vam.